E sad, ako niste gledali film, prvo odgledajte film pa dođite, jer ja ću da izbacujem sada detalje jedan po jedan dok budem pričao o ovom filmu. Ne želim da vam pokvarim uživanje, pa vam preporučujem u svakom slučaju da odgledate film The Dunes ili ti Dune. Još uvijek je na Netflixu, odlazi uskoro sa Netflixa ili u najgorem slučaju posetite neke naše sajtove i odgledajte filmove koje vas zanimaju. Dobrodošli na kanal Filmadžija. Ja sam vaš domaćin Filmadžija i danas ćemo da pričamo o jednom jako dugo očekivanom filmu koji je već odavno bio u bioskope, prerada jednog starijeg filma koji je imao veliki uspeh, u pitanju su Dune. Ne znam kako to da prevedem na srpski, mislim da jesu Dune, The Dunes. Da, tako je, u pitanju su oni veliki, ogromni oni crvi koji žive u Sahari, to jest na toj planeti nekoj puno peska. Odrađen je taj film, jeste, gledao sam ga, uživao i jesam i nisam. U filmu imamo jako puno bespotrebnih scena, kao ono kada dečko je na plaži, spremaju se za neki pokret, to jest putuju ka toj planeti, pretrpana peskom, neposredno pre putovanja, dečko je na nekoj kao plaži i stavlja ruku u vodu i onda ga vidimo u sledećoj sceni, odmah sledeća scena on kao stoji. Pa čekaj, je li bio malo pre savijanja, se igrao u vodi, sad odjednom on kao nešto, ne razumem. To su neke stvari koje nam nisu bile potrebne. Ja mislim da u mnogim scenama producenti nisu znali šta će sa likovima, gde imamo isto scenu gde on razgovara sa baštovanom, gde uopšte nema bašte, ima samo 4 palme i gde ih on tu kao nešto To su sve bespotrebne neke stvari, moram da kažem, ali nema veze, okej. U filmu imamo dosta toga i previše što nismo u drugim filmima nikada do sada videli. Ali najviše preporučujem Dune. Izgubit ćete neki deo svog života, ali nije strašno, zato što u osnovi film je, kako da kažem, pa ajde ovako, definitivno od 5 zvezdica 4,5. 4. Upoznajemo se sa likovima, jel tako? Njegov otac je kralj, mislim od tog dečaka koji je inače i glavni lik u ovom filmu, koji ima isto neke moći, vividne snove, za koje on smatra da će se obistiniti, da će biti istina, telepatija, ne samo telepatija, telekineza, ako se ne varam, znači svašta nešto imamo u ovom filmu. Naravno, njegova majka je njegov najveći i najbolji učitelj. Majka mu je, ajde da tako kažemo, neka vrsta veštice, ili ti jednostavno dolazi iz te neke familije, ili ti grupe ljudi koji imaju te neke psihičke moći. Njegov otac je kralj. Možete već sada da pretpostavite šta će da se desi, jel? Dobili su posao, poslao ih je neki, jel? Kralja je poslao da ode tamo na tu planetu kako bi izvlačio začine iz peska, koliko sam ja dobro mogao da razumem film, a to donosi ogromnu zaradu, preveliku zaradu, posebno što je jako teško izvlačiti te neke začine iz te planete, to jest iz tog peska, zbog tih crva, jer crvi osete te vibracije i oni se odmah pojavljuju tu i to je strašno. Imamo priliku da vidimo 2 do 3 puta crva u ovom filmu, što sam mislio da su, ja bi nekako rekao da su trebali da ostave to malo duže. Oni se spremaju na put da idu ka toj nekoj planeti, jel tako, to jest u stvari toj peščanoj planeti, ali pre toga mi dok upoznajemo likove, naravno vidimo sve jednog lika koji je tu i onoga glavnog koji je zadužen za vojsku, trenira sa malim, često, oni svi imaju neki kao štit, ako primetit ćete u filmu, imaju neki štit nevidljivi, neki ozon nevidljivi na sebi, jel? Znači, što ih štiti kad neko pokuša da ubije recimo kralja, štit se upali, jel, i znači ono ne može da probije. Može vremenom, jel, kralj ima vremena da se odbrani i njegovi vojnici imaju vremena da reaguju. U filmu je Jason Momoa, kao što možemo da vidimo, i devojka Spidermana, Zendaya,
ili Zandaja, tako nešto, što mislim da je cool, ostavili su je za posle, u drugom delu će ona imati jako veliku ulogu što se tiče ovog filma. Zatim Josh Brolin, on isto tu glumio je Thanosa u Marvelovim filmovima, brutalan glumac, mnogo star, ali izgleda bolje nego ja, ljudi, čovek, znači svaka čast. Kraljicu, pojavljuje se ta neka veštica, ja zovem veštica, meni to veštica, ona ima neke moći, gde ona pokušava da testira moći tog dečaka, jer on non stop spominje te neke svoje vividne snove za koje on smatra da su istina. On ima ogromnu moć, međutim, kako film odmiče sve ono što je on sanjao, to se naravno dešava. On svakako i tumači svoje snove, nije to ono sad kao, sanjao sam to i to će da se desi, nego on tumači svoje snove, gde njega, na primer, sanja gde ga Zendaya ubija ga sa tim nekim kratkim mačem, gde on to tumači da, neko će mi dati mač da odbranim sebe, kako bi mogao da preživim. Znači, on je to tako protumačio, što se tako i desi u filmu kasnije. U svakom slučaju, upoznali smo se s likovima, oni idu dalje, putuju na tu planetu, gde oni tu dolaze, tu su naravno ljudi koji već žive tu vekovima, oni mu dođu nešto kao Indijanci u Americi kada su Amerikanci došli. S tim što su Amerikanci došli kako bi ubili Indijance, a ovde je ovo kraljevstvo došlo kako bi zaradilo novac i jednostavno zajedno radilo sa tim nekim ljudima koji su tu već vekovima. Jel? Primetio sam da dosta se oni vrte oko tih nekih posebnih odela koje im omogućavaju da oni žive i prežive na tom suncu, jer sunce je prejako preko dana. I onda gledaju da kako se ti znojiš, da to odelo, baš su, ekstra su se potrudili da to objasne, znači ti se znojiš, dok se ti znojiš, to odelo reciklira taj znoj i pretvara u vodu koju ti možeš da piješ. I to naravno vidimo dok se oni pripremaju, a u stvari doći ćemo do toga posle. U svakom slučaju oni su došli tu, upoznaju se jednostavno različite kulture, gde mi vidimo isto tu neke vojnike koji su dočekali tog svog kralja i sve pokušavaju da objasne o čemu se ovde radi, kakva je situacija. Mnogo su oprezni i obazrivi da ti ljudi koji su vekovima tu ne ubiju tog kralja. Međutim, ono što ne znaju mnogi, ne žele ti ljudi da ubiju kralja i nemaju oni ništa protiv njega, protiv kralja, tog dečaka i njegove žene, ili ti majke od dečaka, nego onaj koji im je u stvari i dao tu ideju, to je taj posao da oni izvlače te začine iz peska, jer je on to radio vekovima i on je njih, te ljude koji tu već žive vekovima, on je njih tu tlačio, maltretirao. U stvari tu je neka veća igra. Nisam baš tačno mogao da razumem o čemu se tačno radi, ali ja smatram da ubistvom tog kralja i njegovog potomka, to je sina njegovog i njegove žene, on će biti u mogućnosti da preuzme to kraljevstvo. Moći će da se raširi. David Bautista isto glumi u filmu zlikovca koji ćemo izgleda u drugom delu da vidimo malo više što se tiče borbe, klanja i sve to. Žao mi je što su u ovom prvom delu mnogi dobri glumci, da kažem tako, izgubili svoj život i neće biti u drugom delu, kao što je Jason Momoa. Ima jako dobru konekciju sa malim. Kada su ubili kralja, on je bio tu da ih zaštiti i da ih odvede na sigurno mesto. Napravili su dogovor, kako i šta će oni da rade. U pitanju su odela, taj kralj, on je već tu došao. Upoznajemo i glavara ili isto tog kralja, poglavica, šta je već od tih drugih ljudi koji su vekovima tu, gde on pljuje na kralja. U stvari ne pljuje na kralja, nego on pljuje na sto. I svi su hteli da ga napadnu i kralj gleda i onda, Jason Momoa tu leteo, stop, stani, i Jason Momoa pljune isto na sto, jer to je ono kao respekt, znaš. I onda je kralj to skonto, pa pljunuo i ovo, mada bilo malo smešno, ali lepo urađena scena, znaš šta, gluma uopšte tih ljudi koji su vrhovni glumci, stvarno su vrh glumci, ja ih obožavam i svi oni imaju već izgrađeno ime. Kada gledaš tako jedan dobar tim, jednostavno ne osetiš da si u filmu, nego misliš da je to, ti gledaš, ti si tu. To je ono što se meni sviđa kod ovog filma. Prvo, upoznali smo se, ima tu ta neka misterija tog dečaka,
upoznali smo se sa svim tim likovima, sve to okej, znamo sad što su oni tu i znamo o čemu se radi i možemo da pretpostavimo šta će se desiti, da će taj neki zlikovac, taj neki u stvari šupak, taj debeli, da pokuša da ih ubije, jer sve vreme su oni na oprezu, jel? Ima ta jedna ženska što ih vodi u pustinju, pokušava da im pokaže kako šta, jedna crnkinja, gde ona vidi dečaka, zašto si ti savio tvoje pantalone tako od tog odela i te čizme, to što si tako napravio, to niko ne radi već vekovima, kako ti znaš za to? Pa on kaže, pa ja mislim da je to tako trebalo da bude, pa sam zato i uradio to. Što u njoj budi sumnju, a nama stavlja crv neki u glavu, mali, kako to, šta? To je ono što meni držalo pažnju, znači šta više, taj dečak jednostavno, on je glavna uloga i tu se vrti sve oko njega, sve ovo ostalo je nekako malo manje važno. 2,5 sata, ja nekako pokušavam da vam dam neke samo bitne onako detalje filma, trigirati i biti zanimljiv kada taj dečak sa svojom majkom bude sam u pustinji, bez ikakvog vojnika, bez ičega, znači sam na svome. Svi su umrli u filmu koji postoje, osim naravno tih zlikovaca, i tu se pojavlja onda to pleme koje živi u pustinji i, da kažem tako, spopada ih, napada ih, misleći da su oni bespomoćni, međutim, dečko prvi put pokazuje svoje ja, bori se za sebe i pokušava da zaštiti svoju majku, mada njegova majka zna dobro da se štiti. To pleme kad je došlo u pustinji, kada su navatali njega i njegovu majku, tu je meni počelo da bude zanimljivo. Gde je on posle video crva i gde je on video lika koji jaše crva i onda je liku, to je bilo zanimljivo. Tu se meni pali lampica gde ja želim da gledam film dalje, naravno ne možeš da ga gledaš dalje, jer to je kraj prvog dela i moraš da čekaš drugi deo. Sad drugi deo će mi biti definitivno zanimljiviji, bar ja tako mislim. Ali ajde kažem 4 zvezdice samo jednostavno za taj neki, kako da kažem, rađeno po tom nekom romanu, jel, ali mnogo su se potrudili, mnogo dobri glumci, mnogo kvalitetan film, ali nekako su ti producenti i režiser malo su zatajili. Molim vas, bacite mi u komentarima šta vi mislite uopšte o ovom filmu, kako ste ga vi doživeli. Za mene nije film da se gleda drugi put. Možda posle 10-15 godina sa klincima mojim opet, ono koje je kao, ajde odgledamo ga zajedno, ajde zaboravio sam šta je bilo u filmu, jer ću definitivno da zaboravim šta je bilo u filmu. Ne znam, ne može svaki film da nam bude Terminator, jebi ga. U svakom slučaju ostavite komentar šta vi mislite o filmu The Dunes, kako vam se svideo, da li vam se svideo, iskrene kritike ja bih vas zamolio. Bacite subscribe, bacite like. Da, bilo bi lepo da raširite ovaj moj kanal, da se čuje malo za mene i dajte ljudi, dajte slobodno, pišite neke preporuke, kakav film hoćete da odgledam, da pričam o njemu, šta ja mislim o ovom filmu, o onom filmu, dajte komunikaciju tu da držimo na nivou, peace out, živi mi bili i ćao!